medalje na prošlogodišnjem prvenstvu sveta u Moskvi. Ivana Španović i Emir Bekrić predvodiće najbolje atletičare Srbije na evropskom šampionatu, koji u Cirihu počinje utorak 12. augusta. Tim od 11 atletičara biće javnosti predstavljen danas. Pre svega toga u jutarnjem programu Emir Bekrić sa nama. Dobro jutro, dobrodošao. Dobro jutro, hvala na pozivu. Eto, prošlo je skoro godinu dana od onog istorijskog uspeha koji smo zaista svi slavili posle tih 12 meseci. Kakvi su utisci? Znate kako, svako veliko takmičenje donosi neko novo iskustvo koje vam dosta znači i pomaže za vašu karijeru i za napredak uopšte i za predstojeća takmičenja. Pa tako i to svetsko prvenstvo u Moskvi je mene onako oblikovalo i podiglo na jedan, da kažem, viši stepenik i nateralo me da budem ozbiljniji i da još bolje treniram i neki drugačiji pristup da postavim sam sebi pre svake trke. Da, veliko iskustvo u svakom slučaju je bilo. Ali šta možeš da kažeš, šta je to presudilo za toliki uspeh? Je li to bila upornost, istrajnost? Tako je, postoji više faktora kao što su upravo prvenstveno vera u taj cilj koji sam sam sebi zacrtao. Istrajnost, upornost i isključivo naporan rad su potrebni, ali i neka velika smirenost pre svake trke. Da, je tada posle Moskve kao glavni cilj za ovu godinu najavio si plasman u finale evropskog prvenstva, je li tako? Koliko si spreman, koliko si zadovoljan pripremama? Ova godina je prošla, hvala Bogu, bez povreda, bez bilo kojih začkoljica koje su mogle da me poremete u mojim pripremama. Ono što je drugačije, odnosno na 2013. godinu, što imam samo jedno veliko takmičenje, to je upravo ovo evropsko prvenstvo. Za razliku od prošle godine gdje sam imao i mediteranske igre, i balkanske igre, i evropsko prvenstvo za mlađe senjore, pa tek onda Moskvu. Zadovoljan sam i trenutnom formom, zadovoljan sam kako su treninzi protekli, tako da mogu da kažem da fizički i mentalno idem spreman na ovo evropsko prvenstvo. Je li inače najveći strah profesionalnih sportista strah od povrede? U principu, kažu da bez zdravlja nema ništa, tako i mi sportisti zaista gledamo da se maksimalno sačuvamo, jer ipak su veliki napori na treningu i iziskuju maksimalnu pažnju i negu prema vašem organizmu. Da. Pre 10 dana pobedio si na Balkanijadi, tako? Pre toga pripremio si se na Nacionalnom olimpijskom centru u formi u Italiji. Pravi centar za skakače, kažu sprintere i preponaše. Kakvi su bili uslovi? Ono što je meni najviše prijalo u Italiji konkretno jeste taj mir, tišina i ono što taj kompleks pruža, to je stadion teretana, spa centar gde možete da se oporavite od treninga i sve na jedno mesto. Dakle, imate maksimalni mir i možete da se fokusirate na ono što vam predstoji. Balkanske igre su bila na neki način posljednja provera pred ovo evropsko prvenstvo. Mogu da kažem da sam zadovoljan i da ne bi imao zaista ničim da se poželim. Dobro, da imamo mi takav jedan centar, koliko bi to u suštini značilo za naše atletičare? Da bi bilo više uspeha? Naravno, imali bismo više pokrivenih, tako da se izrazim, disciplina, što sprinterski, što skakački, što mislim da nam je velika falenka u našoj srpskoj atletici. Opet, nadam se da će sa tim nekim boljim uslovima da i više takmičara pronađe sebi i da razvije ove svoje discipline. To su upravo sprinti i skakački. A imamo prostora? Imamo prostora, imamo talente, imamo zaista fenomenalne atletičare koje prvenstveno žele da rade, a to je najbitnije, sve velike želje i polazi. I smatram da će sa tim boljim uslovima i oni da dobiju ono što zaslužuju i da se nađu na velikim takmičenjima kao na koje i mi sada idemo. Dobro, to si ti pokazao u suštini. Tako je. U trci u kojoj je mnogo takmičara, stvarno sličnih kvaliteta, šta je presudno? Ono što je presudno u trci gde je 9 atletičara vredo je isti rezultat, po mojom mišljenju, jeste velika smirenost i čvrsta vera u ono što vi konkretno možete da uradite u tom trenutku. Znači, smirenost i velika koncentracija će biti presudni da svaki deo trke, a u mojoj glavi to su 4 dela trke, počevši od starta, prvih 200 metara, da se što pre izađe iz druge krivine i na kraju taj finiš. Smatram da je velika smirenost i fokus na svaki taj deo trke put do uspeha.
Dobro, pripreme su završene, ali tako? Kako izgledaju tako poslednji dani pred tako neko veliko takmičenje? Jer se pojačava trening, smanjuje trening? Smanjuje se intenzitet treninga, smanjuje se broj ponavljanja. U principu rade se 1 do 2 deonice, nešto kao u vidu provere. Zatim obavezno istezanje, masaža i naravno najrigoroznija ishrana. Pa gledam da se malo izolujemo od ostali koji sad uživaju čarima leta, jel te mogu da odu na kafu ili nešto, pa pošto mi baš i ne pada tako lako. Ali opet znam da ću ja to nadoknaditi kada se sve završi. Dobro, najrigoroznija ishrana. Na čemu se zasniva? Na salati, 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 malo mesa i u principu to je to. Pa dobro, to je zdravo. Ko voli, nek izvoli tako. To je zdravo u takvom slučaju. Dobro, ti se čini možda u poslednje vreme, evo, ne samo posle i tvog uspeha, naravno, i Ivane Španović, tako da se još više mladih opredeljuje za atletiku. Apsolutno. Nekako da ste im vratili veru da ipak postoji mogućnost. Da, eto, juče dolazim na stadion i vidim 20 novih, ajde da se izrazim, klinaca koji treniraju u atletskom klubu Partizan i koji onako gledaju s oduševljenjem kad vide mene u neku ruku, mi to dosta znači, jer znam da smo Ivana i ja odradili zaista odličan posao i da još veći znači ima ceo taj uspeh. Da li smijem sada da te pitam, prosto to je malo nezahvalno očekivanje? Pa moje očekivanje su da dam svoj maksimum i da dođem do finala, tako da onog trenutka kad ja prođem kroz cilj, znam da sam dao 120% svojih mogućnosti. Ako tako bude, to će biti dovoljno za dobar rezultat i dobar plasman. I ono što je izvesno, 2017. u Beogradu, Evropsko dvoransko prvenstvo u atletici, je li tako? Da. To će u svakom smislu značiti malo za promociju. Definitivno nešto što nam je zaista potrebno iz prostog razloga što će pomoći i ubrzati izgradnju atletske dvorane, koje smo pričali više puta, koja će isto toliko značiti. I s druge strane, upoznaćemo našu publiku, malo više približit ćemo je ovom sportu koji je bazi, koji je kraljica sportova i moći će opet na licu mesta da vide velike šampione, velike sportiste i na kraju krajeva na taj način će i oni možda izabrati da svoju decu pošli da se bave atletiku. Ne znam, jesi imao prilike da vidiš, evo mi smo to imali prošle nedelje u jutarnjem programu, jednu priču iz Kine. Ljudi su pravili stadion, atletski stadion, pa je traka pod pravim uglom, staza. Da, čitao sam u novinama, pošto nisam bio u zemlji. Baš sam se sa drugarom rekao, ajde, kako bi mi to mogli da izvedemo pravo, pa ne znam, levo, pa mislim, izlomili bi se kao teniseri. Evo, gledali smo prilike ljude koji su to demonstrirali, oni su apsolutno pratili svoju stazu, pod pravim uglom skretali, simpatično. Bilo je pitanje da li je to greška. Da li je greška ili je to bila nečija šala? Pa moguće. To je kao da imate teniski teren koji u stvari okruga, on nije pravougaonog, tako da... Emire, hvala najviše što si bio kod nas ovoga jutra. Srećan put i želimo puno sreće i uspeha svima vama, čitavoj ekipi. Hvala najlepše.